sad prvi film u Srbiji koji je zasnovan na istinitim svedočenjima 8 žena koje su preživjele seksualno nasilje u detinjstvu. One su se obraćale INCIS Trauma Centru, znači za psihološku asistenciju prethodnih godina i od 9 prijavljenih slučajeva nedeljno, pa puta 15 godina iskustva, znači INCIS Trauma Centra, ovih 8 žena je u jednom istovremenom momentu, znači bile su spremne da se odvaže i javno progovore o svojim iskustvima. Znaš ti, znaš šta ovde, jedna od 3 devojčice je zlostavljena. Jedan od 7 dečaka. U našem iskustvu u radu dešava se da se osporava istog momenta iskaz žrtve. Ako se radi o detetu, još lakše je osporiti njegovu reč, zato što na onoj nekoj lestvici, kaže se, ljudskih prava, reč deteta, odnosno prava deteta su poslednja na toj lestvici. U konkretnom, stvarnom životu to znači da će neko reći odmah da dete laže ili da ukoliko je, tu se negdje i nadovezuje taj stereotip da su majke te koje su prećutne saučesnice, da one uvek znaju. Ne znam da li sam imala 9 ili 11 godina i imala sam snove kao dolazi čovjek od struje, pa onda ide kod moje sestre i jedan dan ja pričam taj moj sam sestri kao zamisli, a ona kaže nije to čovjek od struje, nego ćale. I onda je u tom jednom histeričnom napadu ispričala sve predamnom, pred mamom i još jednom komšinicom i to je bilo smrt kao. Seksualno nasilje u Srbiji je i dalje, nije toliko tabu tema, ali je nešto što, nažalost, i dalje nosi neku stigmu, neku ljagu. Tako ljudi to percipiraju sa jednim negativnim predznakom žrtvu nasilja. Znaš, sve vučeš iz detinjstva. Sada se naše vaspitanje vidi kroz prvih 7 godina. Ali vrlo je teško isključiti da u našim familijama ne postoji osoba koja je seksualno zlostavljena. Tako da to ono kao to kod mene nema, ako drugih ima, je dosta važno izbjegavati. Najlakše nam je da napravimo neki otklon, otpor, da pokažemo i da to ostane tajna. Istog momenta kada odlučite da ostane tajna, znači da će se situacija nasilja nastaviti, da smo mi lično bili odgovorni time što nismo verovali. Da li smo zeleno svetlo da nasilje može se dalje dešavati?